Koliko je bitno truditi se i učestvovati u takvim događajima, jer osim fantastičnih nagrada, koje ima mnogo znače, pre svega novaca, bit će tu još nečega. Ja ću reći da sutra u emisiji Amidži Show pobednici sve četiri kategorije će biti gosti, pa ćemo popričati s njima na razne teme. Tako je normalno, da. A sada glasa stručni žiri. Idemo, Gorane, ko ti hoćeš? Ne, ali vidim, treba mi samo neka malo kontrola. Ajmo redom, ajmo od karamele, molim te da ne poludimo. I prošli put, pazite dobro bodove koje govorite. Dobro. Ok, izvoli. Ja ne znam da li ću... Mi smo prlupali. Jel možeš da pročitaš? Tenzija. Ne. Ajmo iz glave. Jedan bod. Pajde od prilike ovako, što ne vidim. Ne vidiš, no? Majo, ajde ti mi pročitaj. Ne mogu. Nemoj, molim te, to nije regularno. Dobro, dobro. Ja mogu prva dok ti razmisliš ako hoćeš. Jedan poen Tanja i Milica. Ok, jedan poen Tanja i Milica. Dva poena Bora i Dragica. Ti da se rimuje. Ok. Jel Bora i Dragica? Jeste, jeste. U Bosnu znači. E ovako, broj tri je... Filip i Vojke. Filip i Vojke, tri. Tri. Broj četiri, čekaj da nađem, Duško. Duško, četiri poena. E sad, pod broj pet, pod brojem pet, imam dva takmičara. Dva takmičara, pa nek se oni dogovore koliko. Igram i oko tebe, kunem. Koga ću da upiš? Da se oni dogovore, misliš? Ako hoćeš da ova noć traje večno, uradio si pravu stvar. Čekaj, Bo! Pobijat će se ako treba podele bodove. Gde smo stali? Pet bodova. Kod pet. Pa ja kažem prvo ja. Zamidžića pet. Marko i Matora. Marko i Matora pet bodova. Da, Marko i Matora pet. E sad, jedan pamtim, jedan piše. Čekaj. Šest bodo. Šta smo rekli? Šest pojena. Šest. Ovdje imam tri. Čekaj, jesmo mi prisustvali istom događaju? Ne. Ali ti si kriv, jer ima 12 pojena, a rekao si da moramo da damo drugima nule. Tek si rekao na kraju večera. Ma nije, Majo, čovek je u pravu. A ima 15 učesnika. Pa znači, tri nule. Ali nisi rekao da mogu nule, ja sam mislila mogu da ponovim isti broj, tri petice, tri osmice. Samo da kažem da Dara četvrti put traži hemijsku olovku. Ljudi, molim vas. Jer šest, Marko i Matora. Pa njima si dao pet. Pet sam im dao, onda nisu to oni. A, Maca. Maca šest. Šest. Maca šest bodova, stručno žirija. Neka vrućina. Što ne mogu da pročitam. Sedam bodova. Znači, sedam bodova, sedam bodova. Luna i... Sara. Sara, da. Sedam bodova Luna i Sara. Osam bodova. Pa nije Tanja i Milica, oni s njima sam dao. Njima si jedan dao. Osam bodova, jel' tako? Da. Osam bodova Bane i Miki. Može. Da. Osam bodova Bane i Miki. Može. Imamo ih, oni su bili večeras, je prepoznao. Oni su bili oni. Da, oni su bili, može, osam. Čekaj, sad ko ide deset? Devet. Devet. Devet ima. Osam, devet, deset i dvanaest. Ovako, devet. Devet sam dao Bori Mikiju. A dvanaest pojena. Opet. Čekaj, ne, čekaj. A to su bili Bora i Miki, ne Bane. Ne, Bane i Miki, osam bodova su. Ovo nije namešteno, da znaš. Uopšte. Osam, dao si osam bodova, koliko ja mislim Bane tu i Miki, ja sad to ne vidim na listi na prvom mestu, ali da. Kome daješ devet? Devet dajem, sam dao Luni. Miki i Bori. Jesi, dao si Luni sedam, Bane tu i Miki u osam, treba devet bodova. Duško dajem devet. Dobro, Duško devet. Ne, čekaj, Duško već ima četiri, stani, ne. Jao, Bož. Ja ću demonstrativno napustiti. E, da, Zorana i Jana. Devet, Zorana i Jana devet. Da. Kakav si ti kraj? Zorana i Jana devet, kakav faka odglasan. E, tako je. Deset, imamo još deset i dvanest. E, ušao sam u fazon. Daj Bož. Deset je Miljana. Miljana deset. Dobro. I 12 Teodora.
Sanja i Teodora. Da, da, Sanja i Teodora. Sanja i Teodora, 12 bodova, okej. Hvala, Gorane. Nemoj da se... Prezdojili smo se, hvala ti, divan početak, divan početak stručnog žirija. Majo, izvoli. Evo ovako, Tanja i Milica, jedan poen. Tanja i Milica... Da, ovde govorimo o imitacijama, je li tako? Večeras je veća imitacija. Tanja i Milica, jedan poen. Kija i Goca, dva. Kija i Goca, dva poena. Duško, tri. Duško, tri. Marija Ana i Lepi Mića, četiri. Marija Ana i Lepi Mića, četiri. Ostani Mića, nije nadal. Filip i Vojke, pet. Filip i Vojke, pet. Marko i Matora, šest. Marko i Matora, šest. Zorana i Ana, sedam. Zorana i Ana, sedam. Maca, osam. Maca, osam bodova. Luna i Sara, devet. Luna i Sara, devet. Bane i Miki, deset. Bane i Miki, deset. I fenomenalna i najbolja imitacija večeras, devojka koja je bila originalna i koja, žao mi je što je naivna, pa naseda Zoričinim zlim tračevima. Miljana je bila apsolutno fenomenalna i ja sam je najviše pohvalila u tom njenom imitiranju Zorice Brunclik. Tako da, Miljana, nemoj da slušaš zle ljude oko sebe, nego kad izađeš iz realitija, pogledaj ko je šta rekao za tebe, a Zorica je najveće zlo i kloni se Zorice Marković u realitiju. Dakle, Miljana je od mene dobila 12 poena, jer ja nisam zla i volim njenu originalnost, jer je bila skoro ista, znači ne bleda kopija, nego skoro ista Zorica Brunclik. Samo malo bolja riba. Hvala, dobro, idemo dalje. Daro. Baš si je nahvalila. Yes. Ja ću go kao karamela. O Bože. Evo ako... Znaš da si stala. Piše televiru. Ja sam se već toliko umorio. Andrijana, jedan. Ajde. Andrijana, jedan. Nadežda, dva. Dobro, čekaj polako. Nadežda, dva. Samo da se upiše to. Čekaj, čekaj. Nadežda i Anđela. Anđela i Nadežda, dva. Idemo dalje. Duško. Tri. Da. Duško, tri poena. Kija, četiri. Kija i Goca, četiri. Pet, Viktorija i Jana. Viktorija i Andrijana, koliko, pet? Pet. Dobro, Viktorija i Andrijana, pet bodova. Šest, Zorana. Zorana i Ana, šest bodova. Luna. I Sara? Sara. Sedam. Sedam. Sedam bodova, Luna i Sara, sedam. Ko bi rekao? Osam... Viktorija. Viktorija i Andrijana, osam. Majo. Teodora, devet. Čekaj, samo da se upiše. Viktorija i Andrijana, osam. Čekaj. Javlja mi produkt, samo me. Da, izvinjam se, ja sam već dala za Andrijanu. Dala si već za ih, treba osam bodova. Maca. Maca, osam. Da. Ako smo stigli kod osmice, onda maca, osam. Dobro. Devet. Devet. Kemal Malović. Devet. Pa da neka bude... Sinan. Daro, šta je bilo? Čekaj, se blokirala. Dipo! Devet neka bude za... Dva dana kasnije. Ko je ona M? Čekaj. Marko i Teodora. Ma normalno! Marko i Matora. Matora, izvini, Matora. Marko i Matora, devet. Ma normalno. I Teodora. Čekaj, pa lako da se upiše. Ostalo još 10 i 12. Pa nema potrebe. Jesam dala za Teodoru, jesam. Ne znam. Mislim da nisi dala za Teodoru. Čekaj, ja stvarno... Teodori 11! Čekaj, nije, ne. Nije dala za... Morate da shvatite Daru i mene, mi smo umetnici. Jesam dala Matora. Jes. Žao nam je. Znam samo da mi je Miljana 12 i Miki 10. Znači, Sanji Teodori ništa. Eto, isto smo glasale ti ja. Znači, Miki 10, Miljana 12. Ne, a moram Teodora isto. Pa Teodora je 9. Evo ovako, neka bude Miki 8, Teodora 10. Pa već si dala 8. I Miljana 12. Jao, druže, šta je ovo? Pa ljudi, šta ste vi pisali u papire? Nemamo pojma. Zato što nemamo... To nije bio moj posao. Ne, zato što nismo ovde imali Slobu, nismo imali Zoricu Marković. Da, da, a više. Zvano nije bilo 3-4 učesnika. Nije bilo 3-4 učesnika. Zvano nije bio. Vidi, nećemo se vaditi na to. Ja ću biti pošten, pa ću reći koji uvek. Ne, ja ću reći. Miljana, znači 12, Miki 10 i Teodora 9. Ostalo podelite. Ćao.
Miljana 12, Bani i Miki 10. Ramo kući bolam. Teodora 9. I Teodori 9. Da. Eto. Odlično. Stavite tako. Tako. Ako smo išta povatali, molim vas. Miljana 12. Čekaj, tu bila Luna. Prekini, prekini. Dobro. To je to. Miljana 12, Bani i Miki 10, Sanja i Teodora 9. Miljana 12, Bani i Miki 10, Sanja i Teodora 9. Čekam da se ispiše ovde na... A Luna je 8. Sanja i Teodora 9, ne znam da li je upisano to. A Luna je 8. I 8 Luna. Tenzija. Teodora 9, Luna 8. A i Luna, čoveče, i Luna. Ja ne znam šta je ovde podeljeno od bodova. A Luna je broj 8. Ne znam. Luna, je li dobila Luna bodove sad? 8, nije dobila sad. Jeste, Luna 8. Dobit će ako Bog da sledeći mjesec. Ajmo oči moje lijepe. Znam ali, nisu podeljeni bodovi. Dobro je to. A daj, stavi Luna matora. Ne mogu ja to da stavim. Svataš? Idemo da, sad je on, sad on. Sad on, jedan. Vidio ovo, neka komisija neka gore, pregleda ovo. Idemo na Damira, vi ubijete šta će reći. Ja nemam pojma, ja ne mogu da beležim. Bolje da ne idemo na mene, kunem. Pitu da sam rekla prva tri mesta. Pa nije baš, ali okej, ko je pratio, ja ne mogu da pratim, znači javite ako je negde greška, jer ja stvarno ne znam. Ja nisam kompjuter. Ajmo, bolje da ne idemo na mene. Pozdravio te Alzheimer. Pozdrav, znam. Aj ponovi ti šta je Dara glasala, dam ti šta god hoćeš. Pa ne mogu ja da ponovim. Pa ja ne znam šta je Karamela rekao, ne zna ni on. Vidi, kad mene čuješ, pa to će tek da budeš ovo. Ako je ovo bilo u redu, možemo da nastavimo. Nek neka komisija pregleda ovo. Republička izborna, Rik. Rik. Ja malo imam amneziju, znaš. Samo da sačekajte, Damire, ja te... Bolje da ne počinjem. Ajde, Damire. Samo je sad. Marku i Matoroj si kažu dala 9 bodova. Ajde. Ne, Teodori je dala 9. Nije. Ja ne mogu da verujem. Znači, Marko i Matora 9, Bane i Miki 10, Miljana 12. To je to. A Luna 8. I ozbiljite se zato što se ovo vrlo ozbiljno shvata. To je to. Da, ozbiljnije je to ovo sad. Okej, Damire, sada ideš ti. A gde tu Luna i Matora? One su... Matora je dobila 9 od tebe. A Luna 8. A Luna? Luna verovatno 8. Nemam pojma. A nemoj verovatno nego tako, brate. Luni si dala 7. Dobro. Vidi, ja bolje da ne počinjem. 16 puta sam glasao. A ne, ozbiljno, znači stvarno pogledajte Matora. A Teodora je valjda dobila 8. A čekaj, Kija isto sam nije dala. Ja stvarno ne. E, ajmo pa ćemo to... Čekaj, možemo, samo moment. Može! Sad bez veze, stop. Imamo dve opcije. Ili da poništimo sve što je dala Dara, ako to je to izvodljivo, i da krenemo iz početka. Ja ne znam, samo će mi sad javiti. Sad ćemo da proverimo da li može naš ovaj software. Tehnički software. Da li software može? Ovo vidi... Neki čovek koji gleda ovo sad. Ubira sve. Ili žena. Ako mu se nije pocepala lobanja na dva, nije ništa. Čekaj. Pa ja posle ovo kući neću moći dobiti. Ne znam put u kući. Čekaj, ti misliš... Ozmio ti kažem. Ti si sve zakuvao, re. Ti si sve zakuvao. Zato što nisi htjela mene da kreneš. Vas dvoje smo nekako usvojili. Kod Dare je eksplodiralo. A jadan Karamela moli više da ne glasa. Dobro, recite mi, reži da samo šta je konačna odluka. Ponovo jedem, jel? Ovo što stoji, to je to. Odlično. Okej, pa šta sad, neće mi zameriti tako. Okej, ajmo dalje. Damire, izvoli. Ajmo, pošto ne znam ja kako ću kući isto. I sad ozbiljno sa bez veze. Mi ne znam kako ćemo kući. Sva sreća što živimo u istom kraju, možemo se pratimo. Ovako. Razumeš? Prednost sam dao imitacijama. Viš da nisi ništa dali. Isto je malo problem oko glasa, ali snaći ću se. Jedan poen ide maci. Maca, jedan poen. Da. Dva poena, izvini što... Čuti, Daro, molim te, znači sad stvarno... Izvini što me prekidaš, ovoj... Okej. Stop. Ajmo dalje, dva poena. Kako me nervirate, čoveče. Aj, ponovo ću da glasam. Bora... Ne može. Dobro, izvinjam se. Drug Bora, nisam ljut na tebe, Boro, dvojka. Bora i Dragica, dva poena. Da. A žao mi sad, kako sam glasao. Daj bre, stanite bre malo, alo bre. Tri poena. Tri, Filip i Vojke. Filip i Vojke, tri poena. Da. Bićeš kažnje. E, nisam ih nizi glasao. Četiri poena, Duško. Duško, četiri poena. Bio si odličan, Duško. Tačno, trice. Pet poena, Sanja i Teodora. Sanja i Teodora, pet poena. Jeste. Šest, Kija i Goca. Kija i Goca, šest poena. Da.
Sedam. Samo da se upiše, molim. Ok. Sedam. Sedam, Miljana Kulić. Miljana Kulić, sedam poena. Jeste. Dobro. Osam poena, Luna i Sara. Luna i Sara, osam poena. Dobro. Devet, Marko i Matora. Marko i Matora, devet poena. Jeste. Deset poena, Zorana i Jana. Zorana i Jana, deset poena. I moj budući projekat, brat Ostrica i sve ostalo, Miki i Čolak, 12. 12 poena, Miki i Bane, 12 poena. Wow! Dakle, Maco, ti odlučuješ definitivno. Jebu sa vama. Boga mi... Prvo da se zahvalim, prvo ekip koja nas gleda u tom Miki, vratni cigare. Odlični ste bili. Ja ću pročitati hvala kolegama. Sa moje leve strane. Da, sa moje desne strane, Luđakinjo. Hvala kolegama novinarima, žiri. Hvala, hvala, nemoj ćete zamjeriti. Super ste bili, lijepo se igrati. Ja ću pročitati kako sam ja glasao. A hoćete li upisati, nećete, jebem se, tačka ba. Samo polako čitaj. Najpolakije, ali vi iskoj, ovo ja ću reći, pa vi iskoj. Filip Vojke, 8. Čekaj, čekaj. Gozna, stani bre, stani. Miljana Sloba, 12. Staj, ej, Mati, stani, ne može, stani, stani. Molim te, stop. Ne može da upisuje tako bod ove. Ne, žao mi je. Ja ću ispročitat šta me briga, moram ići, majka me čeka. Pa dobro, daj jedan bod, prvo moraš da daš. Ne znam, Filip Vojke 8, Miljana 8, Kija Goca 8, Bora i Dragica 8, Luna i Sara 12, Marko Matora 8, Viktorija Andrijana 12, Marijana Lepi i Miće 8, Tanja Milica 10, Maca 8, Anđelo Nadežda 10, Toma, 8, Bane, Miki, 12, Duško, 9, Sanja Teodora, 12, Milan Zorica, njih nema, Žuti, 8, Zorana Ana, 12, volim vas, čao! Voći bolom. Bozdra, super ste, Vozica, nema. Možete glasati, voći bolom. Ništa! Morat ćemo... Bez ovog glasanja zaključiti očigledno glasanje. Maco je poludeo. Izgubili smo člana žirija, otišao je, tiltovo je skroz. Posetio ga je Dementis. Jao, bajku, Mila. Evo, konsultovat ću se sa produkcijom. Maco, vrati se, Maco. Da li onda moramo ostati na ovom zbiru koji je... Ne, ajde, opet mi da glasamo. Ognjena, ajde ti glasaj, majke. Ne smem ja. Je uhvatio me napad smeha, ljudi. Ja ne znam šta je ovo. Boga mi, ako nemamo, pošto je Maca otišao, glasao je kako je glasao, slično ko Dara. Šatli. Kolju se, kolju se. A da zapišemo mi pa da glasamo još jednom. Ona je bila malo tačnija. Definitivno ovo je rezultat stručnog žirija, pošto nemamo. To je to, jedan aplauz za stručni žiri. Mi smo se trudili. Hvala vam. Ne mogu ja da glasim za Maca. Da bi bilo regularno, Maca nije dao regularne bodove. Tako da za samo jedan bod... Ušao, idemo. Miljana je osvojila nagradu iz stručnog žirija i sa 41 poenom osvaja vrednu nagradu, a to je... Sad će da je... Oćeš ti, Dušice, da je kažeš? Hajde, ajde, ajde. Ko reče Škoda? Dušice, mogu samo nešto pre tebe? Evo, radi čestitam, naravno. Pretpostavljam da hoćeš... Da se obratiš također u članu žirija. Hvala puno. I da me izvoli, kamera je tvoja dok ja donesem nagradu. Može. Hvala puno, hvala puno stručnom žiriju od srca. Jako sam počastvovana što sam učestvovala u ovom projektu i što sam ovakvi ljudi poput vas ocenjivali. Htjela sam samo da kažem, ja kada pogrešim, hoću da se izvinim. Ako bude Maja prihvatila moje izvinjenje, jer sam ja ovdje u realitiju, a ljudi me neki ne vole. Većina mi je rekla da je Maja prokomentarisala da sam luda, da sam imbicil. Zbog toga sam ja pukla. Ne u smislu pukla, nego zbog toga mi je bilo krivo zato što znam
da se i moja mama družila sa njom i iz istog smo grada i naravno na pravdi Boga sam napala ženu, verovatno će mi biti krivo. Sigurna sam da će Maja da prihvati tvoje izvinjenje. Kada budem videla snimak da žena apsolutno, ako nije rekla, ali znaš kako je Majo sujeta i zloba pojedinih ljudi ovde u realitiju je prisutna i evidentna. Ja sam pala i u očima naroda, verovatno zbog toga ljudi su čuli šta je Maja prokomentarisala. Ali je uvek lepo reći, izvini, svaka čast na tome. Ja se izvinjavam. Hvala puno svima. Hvala puno i publici u studiju koja je sve vreme aplaudirala novinarskom žiriju, stručnom žiriju. Hvala vam, ja sam preponosna. A nagrada stručnog žirija je 5000 dinara i Zlati borac paket iz Zlati. E, samo da neko Miljani pomogne s obzirom da je ovo teška, ona je u blagoslovenom stanju. Hvala najlepše. Hvala vam od srca. Ostalo je još nagrada. Nimalo mi nije. Ostalo je još nagrada. Ajmo nazad na scenu da vidimo kako će dalje biti. Tako je. Naredne dve nagrade